Marijanin uzvršen u srce od cirkus. Let's go. I još ne zemlja u poru. Otvaram redovnu sednicu fudbalskog kluba, Skupštine fudbalskog kluba Radnički Pirot sa sledećim dnevnim redom. Izbor radnih tela Skupštine, izveštaj verifikacione komisije, usvajanje zapisnika sa sednice Skupštine održane 28.6.2017. godine, usvajanje finansijskog izveštaja za 2019. godinu, usvajanje izveštaja o radu za 2018. 2019. 2020. godinu i razvoj. Usvajanje zapisnika sa sednice Skupštine održane 28.6.2017. godine. U materijalu za ovu Skupštinu dobili ste ovaj zapisnik. Ne znam da li ima potrebe da sve ovo čitamo ili da pristupimo glasanju. Ako neko smatra da treba ovo nanovo da čitamo ovde, ali to se odnosi na zapisnik koji je bio valjda ovde kad sam ja postao predsednik Skupštine Radnički. Nema sugestija, možemo li da glasamo da za usvajanje ovog zapisnika, ko je za,